Da li je ovo najveća, možemo tako reći, prevara Zadruge 6, s obzirom da se o njihovom sukobu jako mnogo pričalo i pisalo, a da li je ono što je Milena Kačavenda izgovorila za Moku Slavnića zapravo i netačno? Moka Slavnić je mišljenja da jeste, pričala raznorazne stvari koje nisu tačne, samo da bi ogadila Zvezdana, tako bar kaže Moka Slavnić. Pa je tako o Mileni Kačavendi rekao, ona je gadila Zvezdana, ali to je pogrešna taktika, kao i to što je htjela da podcrta i mene. Bolje bi bilo prošlo da je govorila istinu. Nisam joj zamjerio, ali sam morao da odgovorim na neke stvari. Ja sam prvi put za nju čuo kada je rekla tatko bez patko i pitao sam ko je ta, govorio je on, a onda je i nastavio. Eto, sad je ona vidjela kako je prošla i šta je dobila što se krvavo borila za Anu. Primarni razlog njenog izvinjenja je to što više nije bliska sa gospođicom koja joj se nije ni zahvalila na adekvatan način. Ona je sada popularna, pa može bezobrazno i nekulturno da govori, ali nije mi nesimpatična. Dobar je govornik, govorio je on. Sve to je sada završena epizoda. Drago mi je što mi se izvinila i krivo mi je što sam morao da kažem neke stvari, ali ispao sam veći mangup. Evo, posle 57 godina javno kažem da sam slagao, ali morao sam nakon što je ona izmislila da me je Zvezdan prebio na Dorćolu, a da sam ja prebio njegovu majku i izbacio iz kuće, jer to su stvari koje gade čovjeka, govorio je Moka Slavnić za portale. Da li ovo mirišemo pomirenje Milene Kačavende i Moke Slavnića, možda i Zvezdana Slavnića, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da ispratimo.